Baveći se životima i aktivnostima poznatih, postali smo neizbežni gosti na svim veseljima, gde sa njima delimo radost, ali i suze radosnice. A tu smo i da bi vas izvestili kada im ne cvetaju ruže. Dobrodošli u još jedan Grand News. Presrećna sam da imamo tri unučeta. To je najlepše. To nisam mogla ni da sanjam da će mi za 5 godina roditi troje unučeta. Tomas Zdravković je imao snage da živi, da prekrosi svemu, čak i bolesti. Dobro veče, deco, ja sam Tomas Zdravković, čuo sam da fantastično svirate ovo, ono, došao sam večeras da se provedem, u 1:30 on izlazi, onako malo popio i kaže, vidi da vam kažem, došao sam da slušam, vi pojma nemate, vi veze nemate. Neda Ukradan je bila vidno uzbuđena na krštenju unuka Dušana, koji je bez jedne suze izdržao celu ceremoniju. Zbog čega je porodica odlučila da se Dušan krsti baš tog dana i ko je bio zadužen za odevne kombinacije bliznakinjica, vidjet ćete u narednim minutima. Tačno u dogovoreno vreme, Neda Ukraden pojavila se sa unučicama ispred Saborne crkve u Beogradu, kako bi u društvu ćerke, zeta i najbliže porodice krstila unuka Dušana. Planirali smo bili čak i u junu, ali evo, dogovorili smo se da je ovaj nekako mesec kad su se i Jelena i Peca venčali. Juče je bila njihova godišnjica, 5 godina braka i presrećna sam da imamo tri unučeta. To je najlepše, to nisam mogla ni da sanjam da će mi za 5 godina roditi troje unučaja. Tokom crkvene ceremonije maleni Dušan nije se uzapustio, a čini se da mu nisu smetali ni nepoznati ljudi, a ni kamere koje su ga pratile u stopu. Pa, Dula je inače dobro dete, mnogo je mirniji od sestara. I čini mi se da dobro podnosi gužvu i slikanje, ono već se naviku. Malo nam je prehlađeno, ali dobro, prolazi u prolaznoj fazi, samo što deca ne mogu da iskašlje to. Ali super je, beba je odlična, napredan je, dobro jede, dobro spava. Kako raste, tako Neda sve više uviđa na koga je Dušan nasledio prepoznatljive karakteristike. Mislim da je kombinacija Elelinog oca, naravno Pecinih, pošto ima ime moga oca, onda je... Eto, sve tri familije su nekako kombinovane tu. Da je napredna beba, zaključili smo i po tome što za 7 meseci, koliko je nedavno napunio, Dušan već izgovara prve reči. Zna da kaže mama i baba i deci, to je najbolje. Pitali smo ponosnu baku kako se unučice Aleksandra i Neda slažu sa bratom i imaju li zaštitnički stav prema njemu. Savršeno se slažu s njim i vole ga, i maze ga, i tetoše ga, i tako. Trebalo je 1 mesec i po dana malo da se adaptiraju, ali dobro su. Nedine unučice bili su identično odevene, a za oko su nam zapale i cipelice na štiklicu koje su ovom prilikom obule. Pošto su one same bile sa nama u prodavnici, one su prvo što su uzele štikle ove, odnosno cipelice sa peticama. Tako da, hteli, ne hteli, morali smo, one su jednostavno to uzele, obule i izašle iz radnje. A najteže ih je uvati tu kući da se počnu spremati, inače. Ponosnoj baki srce je puno, jer joj se konačno stvario davnešnji san iz detinjstva. Mi savršeni su, mi lutke, mile. Ovo je san moj. Celog života sam žela da imam sestru i kad njih dve vidim, to je ispunjenje svih mojih želja. One sa mnom sad pričaju, razgovaraju, sad su to prave, male, zrele devojčice, radoznale. Nakon krštenja, pevačica se sa porodicom zaputila u jedan prestonički restoran, kako bi slavlje nastavili u velikom stilu. Ako bude došao, dobro je došao. Inače, bit će i muzike i orkestar, na kraju krajeva i ja sam tu, sigurno ću zapevati. Sve čestitke još jednom baki Nedi i njenoj porodici i verujemo da su kako dolikuje proslavili ovaj za njih važan datum.
Mnogobrojne poznate ličnosti prisustvovale su obeležavanju 23 godine od smrti Tome Zdravkovića. Tom prilikom promovisana je knjiga 68 neispričanih priča, u kojoj su glumci, pevači i sportisti koji su poznavali legendarnog pevača otkrili do sada nepoznate detalje o njegovom životu. Povodom obeležavanja 23 godine od smrti Tome Zdravkovića, promovisana je i knjiga pod nazivom 68 neispričanih priča, koje su napisale mnogobrojne poznate ličnosti i tako otkrile nepoznate detalje iz života legendarnog pevača. Toma je živeo za muziku i njega je samo muzika zanimala, drugo ništa. Uz to jesu i neke društvene igre, karte, rulet. Znate, nije bio sportski tip, a nije igrao fudbal, košarku, rukomet, to nije. Bio je veliki čovjek, veliki pevač, kompozitor, izuzetan drugar. Imao je tako smisla za šalu, imao je humora dosta u sebi. Ja nisam kafanac i nisam kockar, ali sam duboko osjećala te Tomine pesme i one su apsolutno nešto što će ostati trajno da živi u srpskoj muzici, ne samo srpskoj, nego celog ovog jugoslavenskog prostora. On je mene zvao Boško, ja sam njega zvao Boško. A sada, eto, kad me Novica video, odmah kaže, gde si Boško? Školski primjer boema umetnika koji je u svojoj glavi imao uvek samo njemu znane snove, dileme. Zoran Kalezić i Lepa Lukić imali su čast da budu najbolji Tomini prijatelji sa kojim su delili i dobro i zlo. Znaš, on je znao tako da se igra sam sa sobom i znao je lepo da ima rak, bešike. I krvario je, a pevao je i nije se predavao. Tomas Daković je imao snage da živi, da prekrosi svemu, čak i bolesti. I kad me je pozvao dan prije umro da mi kaže, da me obaveže da se oprostim sa njim. Ja da se sa njim oprostim. Ja ne znam šta više da tražim u životu. Nemam sreće, nigde ništa. Saša Popović napisao je jednu od 68 neispričanih priča, koju nam je ukratko prepričao. Tomu sam prvi put upoznao 1981. godine kada smo svirali u hotelu Taš u Beogradu. Četvrtina našeg programa su bile bukvalno njegove pesme. I onda je on jedno veče došao sa Ernom Perić, producentkinjom televizije Sarajevo u to vreme, prišao na našem stolu. Mi kad smo ga videli, mi smo bili frapirani, jao, Toma Zdravković, da ga upoznamo lično. Kaže, dobroveče, deco, ja sam Toma Zdravković, čuo sam da fantastično svirate ovo, ono, došao sam večeras da se provedem i da vas zaista sa uživanjem slušam. U pola dva on izlazi, onako malo popio i kaže, vidi da vam kažem, došao sam da slušam, vi pojma nemate, vi veze nemate. Mi smo pali u nesu, jao, ubio naš čovjek, jao, šta je ovo, sutra, pola osam, mi od osam sviramo, pola osam, evo ga on sa Ernom Perić stiže. Momci, malo sam popio, izvinite. Ja sam se napio, ste vi tako dobro svirali. Porekao si nam da veze nema, ma kakvi, vi ste, genijalci ovo. Pola dva, evo ga izlazi napio. Ono što sam vam sinoć rekao, da veze nemate, stojim iza toga, pojma nemate, neću više da dođem vas slušati. Sutra, pola osam, evo ga opet on dolazi. Ljudi, da vam kažem, fantastični ste, svirate super i neću večeras da ostanem jer znam šta ću napraviti, aj zdravo, doviđenja. Romana Panić se potrudila da nas pesmom podsjeti na jednu staru Tominu pesmu. Tugo moja, noći duge. Evo ja se sad ježim ovako od nogu. Jednog dana kada odem, jednog dana kada odem ja, ostavit ću pesme svoje, da ih staro društvo zapeva. Pitali smo prisutne, da li smatraju da je estrada nakon Tomine smrti iznedrila njegovog iole približnog naslednika. Neko ko se meni na neki način čini da može da zaliči, ne na njega, jer su svako je personaliti, je Peđa Medenica, definitivno. I njegovi tekstovi, i njegove pesme su i početak jednog novog doba koji imaju zaista, zaista mnogo istine u sebi, mnogo toga što je na poseban način saliveno tekstom i pesmom i interpretacijom. Šaban, na primjer, ne znam, svako ima svoj neki stil koji je jedinstven
i retko je da bude nekom klon nekom. Ko najbliži njegovim pesmama i po interpretaciji Aco Pejović. Bar tako svi kažu i ja tako mislim. Aco je čak i presnimio nešto od Tome Zdravkovića što je mnogo lepo. Jelena recimo. S obzirom na to da ga je direktor Grand Produkcije imenovao kao mogućeg Tominog naslednika, zanimalo nas je šta o tome misli Pejović. Ne bih ja to rekao, ja se trudim da naučim, da osetim u stvari, ne može se to naučiti, to moraš se osetiti, ta njegova emocija, pa da probaš možda donekle na taj način da je prezentuješ publici. Tu se negde borim i trudim da to, ako bude mogao, postignem, a sve ostalo je, on je nedostižan, zaista. Nemoj da se ljutiš što ti pišem pesme Danka. Sigurni smo da dobro znate Tominu ljubavnu pesmu pod nazivom Danka, koju je ovaj Bojem namenio Danki Novović, nekadašnjoj TV novinarki. Smetalo mi je, jer sam bila mlada, nisam razumela šta znači kad ti neko posveti pesmu. A drugo sam mislila da će me spojiti sa njim, a ja nisam volela da imam veze sa pevačima, ali sam posle shvatila da sam ja jedan kreten, kad sam shvatila šta je to. Kad ti neko posveti pesmu, di. Danka žali što tada nije razumela tu pesmu, ali krivo je i što više mladih pevača ne peva Tomine pesme. Vrlo malo mladih pevača, ali sad mladi, pevaju Tomine pesme. To je istina. Evo ja sam u žiriju Granda ovih dana i retko pevaju njegove pesme. Suviše on to na sebi svojstven način peva i vrlo je teško, moraš da budeš bolji, a ne možeš biti bolji od njega. Da bi prošao. Dotako sam dno života. Zanimalo nas je šta misli njegov blizak prijatelj. Da li bi Toma da je živ nastavio da se bavi muzikom? Pa da je on živ, slučajno ne znam da li bi bio u sastavu žirija Zvezda Granda, ne znam da li bi bio, ali znajući ovog čoveka pored mene, on bi njega ubijedio kakav je. Ovo je legenda koji priča uvek protiv Saše Popovića, ali moj veliki, veliki prijatelj, ali veliki. Nikad ja još, to sad ne pričam. Na Zoricu Brunsvik i Miroljuba Ranđelovića Kemiša jedna pesma utiče na poseban način. Je meni Toma ne služi da se razveseli, mislim da on nije, što se našeg ukusa, tip tog pevača, ali kad god čujem njegovu, znači, antologijsku pesmu, stihove, dotako sam dno života, počinjem da se preispitujem, počinjem da vidim koliko je, gde se nalazim ja tu u onom bestežinskom stanju, da li sam gore ili sam... Da, meni je to nešto što je neko, kad se salilo i slilo kao tekst jedne pesme za sva vremena, onako i jesenjenovski. S obzirom na neopisivo tugu koja je prisutna u skoro svakoj strofi Tominih pesama, zamolili smo njegove najbliže da nam otkriju zbog čega je pevač toliko patio u životu. On je bio bolestan čovjek, kako ne bi patio? Ja bi za dva dana umrla, a on je živeo i znao da je bolestan, ali je uvek dizao glavu i kaže koji kompir ima da se sekiram, kaže ne smeš da piješ, ma imam da pijem, kaže život nema reprizu. Je da je on bio nesrećen čovjek. Nego što ja znam, njegovo biće je bilo takvo. Prezentirao je populaciju koja najviše pati cigane. To mu je bilo u duši. Mene cigani poznaju zbog inercije, jer sam ciganin, a njega jer se identificirao sa njima. Bilo kako bilo, nakon tome ostala je legenda o Bojemu, koju je dušu lečio muzikom. A detaljne opise njegove ličnosti naći ćete u knjizi koja je konačno ugledala svetlost dana. Današnji minuti su upravo istekli. Ali ne brinite, mi već uveliko radimo na novim pričama koji će vas sutra zasigurno ostaviti bez daha. A do tada vam šaljem grandiozni pozdrav!